Družimo se. I danas sa nama u emisiji Družimo se omiljena trenutno glumica među mlađom generacijom, Anja Mit, dobrodošla. Pa bolje te našla. Hvala na pozivu. Toliko si zauzeta, toliko radiš, jesi našla vreme? Yes. Jesi odmorna, jesi umorna, kako ovo proleće na sve čudno deluje? Pa da, znaš, ono, jedva čekamo proleće da se probudimo, onda upadnemo u to spavanje. Yes. Ovaj, prolećno yes. I svima nam se spava. Ja sam završila seriju Kolo sreće pre mesec dana, mislim koliko mi treba, jer sam izgubila osjećaj o vremenu. Baš smo dugo snimali, 9 meseci, i sada sam onako malo usporila i da vidim šta se dešava oko mene. Malo kako si zadovoljna s reakcijama serija? Kako izgleda uopšte? Naporno je 9 meseci, svaki dan. Naporno je jako, ovaj, pogotovo kada radite toliki broj scena u toku dana i kao nije jedan dan pa ćete ovaj, sutra da odmorite ili preko sutra, nego idete opet. Ako imate jedan slobodan dan, onda vam svi onako pozitivno sednu na kičmu da se vide sa vama, naravno što ja želim, ali rekao ne ljudi, pustite me samo da se naspavam i da ćutim. Bilo je jako lepo, zadovoljna sam reakcijama i kada ste u tome nemate osjećaj da li je dobro, da li je loše i onda te kada to izađe, onda imaš neku pravu sliku, ali evo još se nisam opasuljila da sam završila. Ne. Kako planiraš da provedeš sa vreme? Kako to izgleda sad? Odmaraš se? Pa, odmaram se, da. Imam svoju emisiju na televiziji, posvećena sam tome, ali što se tiče glume, malo sam rekla, pustite me. Ja, recimo, da. Emisiji nisam znala. Koje emisije radiš? Da, na televiziji Una. Da, tu imam emisiju Una 2, 3 i eto, lepo to ide. Već smo 4 meseca u tome i ide to jako lepo i ja volim. Kako si uspela da iskombinuješ, znači, napor na snimanja? Jako napor. Na što svi misle da je posao lak? Da. Evo ti se možda kažeš da lepo posao... je, lepi ste, smejete se, pevate, glumite, vodite, što je to lepo, a zapravo je posao kao i svaki drugi, samo što smo malo doteraniji. Da. Mi je bilo jako naporno, 12 sati sam snimala seriju, pa sam išla onda tamo na probe ili na snimanja i onda dođem kući i rekao, nešto mi nije dobro, aha, 18 sat već radim, tako da, ali dobro, prošlo je i sad vidjet ćemo se možda za mjesec, dva, tri, ja ću reći, ma opet sam ušla u snimanje, ne mogu, znaš, odmorila sam se, uglavnom tako već radim, ali sam sad samo malo odlučila da ipak malo usporim. Da, poslednje godine su nekako tebi vjerojatno onako... Dosta su dobro doneli i popularnost veliku i projekti koje si radila. Je li imaš nešto što bi izdvojila kao omiljen projekat poslednjih godina koji si radila? Pa izdvojila bih prvi, zato što me on... plasirao i meni doneo iskustvo i meni doneo tu prepoznatljivost u smislu da su me drugi ljudi iz posla videli, to je serija Komšije, ta uloga Anđelije koju sam ja toliko volela i kada sam pročitala prvu epizodu kada mi reditelj Milan Karadžić poslao, ja sam rekla ovo je moje, to je to, i naježila sam se i eto i dalje i uvek sam pričala to je moje prvo testo koje sam počela da pravim i uvek ću se sećati te uloge jer je jako ta prva šansa važna i jako je važna ta prva uloga. Naravno, nema biranja ako nešto niste uradili, znači treba da se predstavite, ali meni je ovo tako lepo leglo i baš sam srećna što je baš ta uloga bila moja prva uloga. Družimo se.